pozdrav kao bakine kuhinje. Idemo danas sa jednim receptom. Nešto što vi volite, odnosno ne volite da mesite, ali volite da jedete. Znam šta je u pitanju. Postavit ćemo ga samo minutu dva. Da napravimo nadev. Ovako da se ne bi sušilo, samo da nadev napravimo, neka ga, za 5 minuta. Kad pravite štrudlu sa makom, sa orasima, sa bilo čemu, nikad nemojte do kraja to stavljati, znači uvijek ostavite malo da ovaj vam. I sad nešto što testo razvucite tanko, trebalo bi koliko je tanko testo, toliko da bude i tanak fil. E sad, ja baš ne volim kad baš mnogo preovladava fil, volim da ima tu i testa. Znači, da bude nako fino ovaj šareno. Ostalo nam je još jedna i nju ćemo sad nešto napraviti.
još je vruća, nije se ohladila. To su te prave štrudle, ako ih pravilno zamesite, pogledajte, kažem, vruće su, još, baš je vruća. Svaki put kad sam napravila štrudlu, to je bilo jako malo pregleda, to niko živ ne gleda, a ja vam uporno to pravim i želim da naučite da pravite tu starinsku štrudlu po bakinem. Bakinom receptu. Pogledajte samo kako je lepa. Ona mekana kao duša. Nemojte to propustiti, ništa nije. Eto, na samom početku imate sastav, zamesite, razbijete, uvijete, tačno imate sav kompletan sastav. Pa ne možete da pogrešite, da ne znam šta. Ali treba, treba to imati volje da se to napravi. Znači, ne volite da mesite. Ja vas pozdravljam sa kanala, čujemo se sutra sa novim receptom, dokle eto. Pratite kanal Bakine kuhinje, družite se sa nama i uživajte. Pošaljite nam neki lajkić, pošaljite nam neki komentar i ovdje se prijavite na samom uglu. Vidite da piše subscribe. Subscribe, tu samo taknite i uživajte. Bit ćete deo velikog kanala. Hvala. Čujemo se sutra.